bezbedna zajednica je kao uigran tim. Pobeđuj u sportskoj areni, a ne na ulici. Pruži ruku da pomogneš nekome, a ne da udariš nekoga. Bezbedna zajednica je solidarnost. Bezbedna zajednica je način života. Ako ti dalje nije jasno šta je bezbedna zajednica, edukuj se. Imaš priliku od 10. do 12. oktobra 2017. godine na 23. međunarodnoj konferenciji bezbednih zajednica u Hotelu Park u Novom Sadu. Budi deo tima. Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Irina Vladisavljev, a vi gledate emisiju Otvoreni ekran. U Novom Sadu će od 10. do 12. oktobra biti održana međunarodna konferencija bezbednih zajednica. O kakvoj konferenciji je reč i šta su zapravo bezbedne zajednice, pokušat ćemo večeras da saznamo od mojih gošći, a moje gošće u studiju su, počet ću ovako, od potpredsjednice organizacionog odbora konferencije Mile Radovanović. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. I predsjednice organizacionog odbora konferencije doktorke Mirjane Milankov. Dobroveče i vama. Evo, videli smo ovaj kratak spot koji najavljuje konferenciju. Tako je, sad da nam nešto kažete o kakvoj je zapravo konferenciji reč. 23. međunarodna konferencija bezbednih zajednica je svetska konferencija u okviru programa bezbedne zajednice. To je jedan globalni međunarodni program i projekat o prevenciji povreda i o unapređenju kvaliteta života na inicijativu Svetske zdravstvene organizacije. Ovakve konferencije se održavaju svake dve godine. Tako da je prethodna konferencija bila 2015. godine u gradu Nan na Tajlandu. Tom prilikom mi smo dobili nominaciju da se ova konferencija održi u Novom Sadu, a da domaćin konferencije bude naš Nacionalni centar za prevenciju povrede i promociju bezbednosti. Koje će biti glavne teme na konferenciji? Glavne teme na konferenciji se tiču svih oblasti bezbednosti i onoga što utiče na kvalitet života. Tu spadaju zaista šarolike teme od bezbednosti u saobraćaju, bezbednosti u školama, u sportu, zaštita od svih oblika nasilja, zlostavljanja, zaštita od požara, do bezbednosti čitave životne okoline u kojoj živimo, znači ekologije, hrane, vode. Znači, jedan onako šarolik spektar tema koji se tiče bezbednosti našeg okruženja i bavi se kvalitetom života ljudi pre svega. Da li možete da nam kažete ko su učesnici na ovoj konferenciji? Imamo veliki broj učesnika. Do sada imamo prijavljeno 248 učesnika sa svih kontinenta. Na našem plakatu konferencije pobrojano je 42 zastave, znači 42 zemlje učesnice su ove konferencije. Sad, ako bih nabrajala, da počnem od Australije, od mnogoljudne Azije, Kina, Koreja, Tajland, Tajvan, Iran, Evropa je zastupljena, skoro sve države Evrope, Južna Amerika, mala država Mauricijus, Severna Amerika, Kanada, ukupno 42 zemlje učesnice. Dakle, konferencija će biti održana od 10. do 12. Ne znam da li sam rekla gde se održava konferencija, da li smo to rekli. Konferencija se održava u Hotelu Park u Novom Sadu. Konferencija je zvanično od 10. do 12. oktobra. Ovakve svetske konferencije prate i odgovarajući program. Tako da na samoj konferenciji će biti izloženi radovi u 11 paralelnih sesija, u 6 plenarnih predavanja, u 2 panel sesije i u 3 poster prezentacije, odnosno poster sesije. Pored toga, kao sastavni deo konferencije, to su takozvani poslovni sastanci, jer u okviru međunarodne mreže bezbednih zajednica postoji mreža azijska, evropska, severnoamerička, južnoamerička i svaka od tih, da tako kažem, regionalnih mreža održat će svoj poslovni sastanak o
da se odredi koji su dalji ciljevi, razvoj bezbedne zajednice u svetu. Pored toga, sastavni deo konferencije je takozvani putujući ili traveling seminar koji će biti 13. oktobra, dakle nakon zvaničnog dela konferencije ovde. Traveling seminar podrazumeva jedan edukativni seminar, a mi ćemo ga sprovesti na relaciji Novi Sad, Sremski Karlovci i Beograd. U Sremskim Karlovcima, ljubaznošću predsjednika opštine i njegovih saradnika, bit će održano predavanje o bezbednoj zajednici Sremski Karlovci, o kvalitetu života, unapređenju zdravlja u opštini Sremski Karlovci, o saobraćaju, o uticaju saobraćaja na bezbednost u Sremskim Karlovcima. Nakon toga, naravno, pošto je edukativni seminar, to podrazumeva i upoznavanje sa kulturno-istorijskim tradicijama naše zemlje, naših gradova, obići ćemo Sremske Karlovce. Posle toga, sastavni deo traveling seminara je poseta Kraljevskom dvoru, pošto nam je princeza Katarina Karađorđević patron konferencije, i u povratku će biti degustacija vina, naravno u Sremskim Karlovcima, gde bi druge, nego najbolje čašicu vina popiti i tako završiti seminar. I 14. imamo postkonferencijski seminar Bezbedna škola u bezbednoj zajednici, gde će biti obrađene teme koje se odnose na školu, na situaciju bezbednosti u škole, znači prevencija nasilja. Što je vrlo aktuelno, jeste, možda najaktuelnije. Da, vršnjačko nasilje, odnosi u školi između profesora, znači zaposlenih i učenika, i posebno će biti reči o deci sa invaliditetom, o inkluziji, tako da će ovaj postkonferencijski seminar biti u školi Milan Petrović na Novom naselju, a posle toga u Centru za osnovnu policijsku obuku u Sremskim Karlovcima. Da, kad ste spomenuli da imamo šta da pokažemo, dakle, Vojvodina je multikulturalna, multikonfesionalna, multietnička, kako mi to znamo da govorimo. Zanimljivo je da će članovi organizacionog odbora konferencije dočekati goste u narodnim nošnjama. Da, to planiramo. 9. znači pred početak konferencije je taj prijem dobrodošlice za koje smo planirali da obučemo nošnje naroda i narodnosti Vojvodine, a isto tako smo pozvali i naše učesnike da na taj prijem dobrodošlice dođu u svojim narodnim nošenjama, što mislim da će biti ovako jedan lep folklorni moment gde ćemo sa puno boja pokazati jedinstvo različitosti. Jako lepo rečeno, nadam se da će mediji prepoznati. Ja se nadam. I da će ovaj svet ispratiti tih dana kada se to bude dešavalo. Ali evo, ja sam se pripremajući za ovu emisiju prisetila, i vi ćete me naravno ispraviti ako grešim, čini mi se da je sve oko ovih bezbednih zajednica počelo pre nekoliko godina u Bačkom Petrovcu, da je prva bezbedna zajednica, bezbedna opština bila Bački Petrovac, je li tako? Jeste. Znači, zvanično se Srbija i opština Bački Petrovac upisala u međunarodnu mrežu bezbednih zajednica 2008. godine. Radili smo na prevenciji povreda za sve populacione grupe, za sve uzrasne grupe i za sva mesta dešavanja. Nakon akreditacije za bezbedne zajednice, nakon ispunjavanja 7 kriterijuma za bezbedne zajednice, supervizor iz Stokholma, nismo naglasili da se centar nalazi na Karolinskom institutu u Stokholmu, supervizor iz Stokholma je došao, ocenio naš rad i svečano, nakon toga je održano svečanost proglašenja bezbedne zajednice opštine Bački Petrovac. Znači, opština Bački Petrovac je prva opština bezbedna zajednica u jugoistočnoj Evropi od 2008. godine, a 2009. godine je već njihova škola, osnovna škola Jan Čajek, postala prva bezbedna škola i ispunila te kriterijume. Dakle, postoje određeni kriterijumi, ali tako, koji moraju biti ispunjeni, da.
ali koji su to potencijalni problemi i faktori rizika koji ugrožavaju naš svakodnevni život? Uglavnom, kada kažemo bezbedna zajednica, znate, onda ljudi, prva asocijacija je bezbednost u smislu kako se zaštititi od nasilja koje jeste u ekspanziji kod nas, ali nije samo to, je li tako? Tako je. Ono što je moto ove konferencije je da su bezbedne zajednice suštinska potreba savremenog društva. I taj moto u stvari sadrži jednu filozofiju koja obuhvata sve aspekte života i trudi se da sagleda o svim tim aspektima života šta bi bilo to što su faktori rizika i ono što je najvažnije, znači oslanja se na prvenstveno prevenciju tih faktora rizika, na edukaciju, na omogućavanje određenih tehničkih, da kažemo, mera da se neke stvari sprovedu kad pričamo o prevenciji povreda, tu su recimo otklanjanje nekih arhitektonskih barijera, znači proizvodnja nekih tih zaštitnih, da kažem, uređaja i pomagala u kući koje mogu da pomognu da se neke povrede spreče. Tako da to u suštini znači obuhvata sagledavanje svih tih nekih faktora rizika. E sad, ono što kad kažemo kvalitet jednog života, to se svakako ne odnosi samo na ugrožavanje tog nekog fizičkog, da kažemo, dela i znači tih nekih povreda koje smo naveli, znači u saobraćaju, sportu i tako dalje, nego je isto tako važno i onaj psihološki aspekt celog tog pojma, koji možda nije onako prva neka asocijacija kada kažemo bezbedna zajednica, a koji je itekako važan. Jer mi kad sagledamo sve ono što izaziva potencijalnu pretnju, da tako kažemo, za bezbednost, uglavnom se često odnosi na neko nasilje, na neko nasilno ponašanje, znači delikventno, bez obzira da li se ono dešava u porodicama, u školama ili na javnim mestima. Tako da u tom smislu je isto važan i taj psihološki aspekt priče, gde prvenstveno sagledavamo faktore rizika od najranijih dana, znači koje se odnose na porodicu, kao neki, da kažem, bazu odakle se razvijaju deca i budući ljudi, pa onda dalje, znači, preko obrazovnih ustanova, vrtića i škole kao neki dalji korak u socijalizaciji i edukaciji dece. To su sve faktori, znači, od kojih uvek moramo da pođemo kada razmatramo aspekte bezbednosti. Da. Pretpostavljam da su kriterijumi vrlo visoki da bi neko, jel tako, dobio epitet bezbedne zajednice, bezbedne opštine, bezbedne škole, kao što ste vi spomenuli ovu školu u Bačkom Petrovcu. Ali šta zapravo, koji su to kriterijuma? Možete da nam kažete gde smo mi tu negde u ispunjavanju tih kriterijuma? Možda konkretno Novi Sad, možemo o tome da govorimo, kasnije ćemo naravno o školama i o vrtićima. Nadam se da ćemo imati vremena. 1989. godine na prvoj konferenciji posvećenoj prevenciji povreda donesen je manifest bezbedne zajednice u kojem je rečeno da pravo na zdravlje i bezbednost imaju svi ljudi. Dakle, svi imamo jednako pravo i svi imamo pravo da živimo u bezbednoj zajednici. Da bi se to ostvarilo, postavljeni su određeni kriterijumi ili takozvani indikatori za bezbedne zajednice. Pobrojat ću ih, ima ih 7. Najvažnije je dobra baza podataka. Da bismo mogli uopšte da govorimo o povredama, prevenciji povreda i o bezbednosti, mi moramo imati dobru bazu podataka o tome šta se dešava, gde se dešava, kako i koje su nam ugrožene kategorije. Na osnovu dobre baze podataka možemo praviti programe. Prave se programi, globalni programi prevencije i promocije bezbednosti, znači za sve populacione grupe, za sva mesta dešavanja. Znači od najmanjeg uzrasta do najstarijeg, od kuće do radnog mesta, sporta, saobraćaja i tako dalje. Sledeći kriterijum je prevencija povreda i unapređenje bezbednosti posebno vulnerabilnih kategorija stanovništva. To se odnosi na decu, na stare, na trudnice i naravno na osobe sa invaliditetom i sa smetnjama u razvoju, jer su oni posebno vulnerabilna kategorija stanovništva.
Svi ti programi zahtevaju jednu multisektoralnu i interdisciplinarnu saradnju. Znači, bezbedna zajednica je u stvari saradnja svih sektora društva na unapređenju zdravlja, kvaliteta života i prevencije povreda. Tako da je sledeći indikator interdisciplinarna, intersektoralna saradnja. I sada kada zaokružimo navedene indikatore za bezbedne zajednice, dolazimo do jednog rezultata kad podvučemo liniju i onda je sledeći indikator evaluacija postignutih rezultata, da vidimo šta smo uradili u odnosu na prethodno stanje. U prevenciji i u svim preventivnim naukama se u stvari rezultati postižu jako sporo. Kad govorimo, recimo, da bismo to uporedili konkretno u medicini, jedna operacija slepog creva posle 7 dana pacijent se lepo oporavi, već može da šeta i možemo da kažemo da je on 100% oporavljen, da je izlečen, da je operacija uspela i da je rezultat 100%. Međutim, kad govorimo o prevenciji povreda, treba nam zaista dug vremenski period da bismo mi procenat pomerili samo za 1-2%. Znači, sada su povrede vodeći uzrok smrti u populaciji od 15-49 godina. I da bismo taj procenat od 3-5% u celokupnoj populaciji smanjili, nama treba godine i godine rada. I zato je rad na preventivi... Postavljamo i otkloniti uzroke pre svega, je li tako? To sam htjela da kažem. Dakle, rad na preventivi je u stvari mukotrpan rad i svodi se na to da se faktori rizika prepoznaju i da se radi na njihovom rešavanju. Tako da je taj sledeći indikator koji sam navela, znači evaluacija postignutih rezultata, i na osnovu toga se stiče utisak kakva je situacija u jednoj lokalnoj zajednici. Ispunjavanjem tih kriterijuma lokalna zajednica može da uđe u mrežu, nacionalnu mrežu bezbednih zajednica i međunarodnu mrežu bezbednih zajednica, što je i sledeći kriterijum. U ovom momentu u svetu 365 bezbednih zajednica postoji u toj međunarodnoj mreži koje su ispunile sve te kriterijume. I sada kad postavimo pitanje, Novi Sad je... Gde smo mi tu? Da. Novi Sad je 2009. proglašen bezbednom zajednicom i potpisan je sertifikat sa kolaborativnim centrom za bezbedne zajednice iz Stokholma, dakle centralom bezbedne zajednice. I onda postavljamo pitanje, da li smo mi zaista bezbedne zajednice? Naravno da nismo. Svakodnevno možemo da se uverimo u to. Mi radimo na tome da smanjimo rizike, da prepoznamo koji su to rizici koji ugrožavaju našu bezbednost, koji dovode do povrede u kući, na radnom mestu, na ulici, u sportu i da njihovo dejstvo smanjimo. Jer mi nikad nećemo biti 100% bezbedni jer ne možemo da živimo pod staklenim zvonom. Dakle, bezbedna zajednica i proglašena bezbedna zajednica podrazumeva da se u toj lokalnoj zajednici sprovode aktivnosti kako bi se bezbednost unapredila na najviši mogući nivo. A to nam je cilj, jer svi imamo pravo da živimo u bezbednoj zajednici i po Maslovoj hijerarhiji potreba, bezbednost se nalazi na trećem mestu. Znači, moramo raditi na unapređenju bezbednosti i na prevenciji. Da. Edukaciji, je li tako? Pre svega vi ste, da. Ja bi se samo nadovezala da je to sve jedan proces. Znači, mi smo tek prošli tu neku prvu fazu, da kažem, identifikovanja znači nekih faktora rizika, krenuli u neke aktivnosti, znači mnogo je projekata koje je urađenih i u vrtićima i u školama i tako dalje. Znači, to su stvari započete, ali to je proces koji se nikad ne završava. Znači, dobijanjem tog sertifikata bezbedne zajednice, tu priča nije gotova, tu priča tek počinje i nastavlja se, znači da razmišljamo o tim temama.
I činjenica da na ovu konferenciju dolaze ljudi iz tako velikog broja zemalja sveta nam govori o tome da ni u svim tim zemljama situacija nije idealna. Mi smo danas svedoci različitih, da kažemo, pretnji po ljudski život, kako nekih klimatskih promjena. Evo, videli smo sad, svedoci smo u posljednje vreme što je bilo u onom delu sveta oko Amerike. Znači, klimatske promjene, s druge strane, sve učestalili i teroristički napadi koje mi ne možemo više ni da predvidimo, da kažemo da više ni jedan deo sveta nije bezbedan. Tako da veliki broj ljudi koji dolazi ovde je svestan toga, ali negde smo tu da svi zajedno analiziramo sa svih tih nekih aspekata šta su to faktori rizika s jedne strane, a sa druge strane i da podelimo ta neka iskustva i primere dobre prakse. Znači, šta je ono što je neko radio negde da se pokazalo kao dobro, kao delotvorno i da implementiramo to u našu praksu. Znači, važno je da o tome puno pričamo, da prosto svi članovi društva budu negde svesni tih tema, da se razmišlja, da se priča o tome, kako među stručnicima, tako i među široj javnosti, jer bezbedna zajednica je nešto na što može da utiče i svaki pojedinac. Dakle, to nije samo isključivo stvar neke visoke nauke i struke, nego je to nešto, to su neke svakodnevne stvari o kojima se može razmišljati i u različitim situacijama. Tako da smo mi u tom nekom procesu, da kažem, koji smo započeli i sada je ovaj moment da nastavimo, da sumiremo rezultate i da vidimo koje će biti preporuke za dalje. Da, kada se najavila emisija, onda su mi skrenuli pažnju da posebno pitam koliko su naša deca ugrožena u vrtićima, predškolskim ustanovama i školama. Ono što jeste činjenica je da vršnjačko nasilje ima sve više i da se nekako spušta na sve niži uzrast. Tako da to neko nasilje i delikventno ponašanje koje je možda nekada bilo više rezervisano za neki kasnije, da kažem, adolescentne godine, mi sada možemo videti već i u nižim razredima osnovne škole, a čak i u vrtićima. Tako da jeste neki opšti utisak da je nasilja sve više i da to jesu definitivno neke posledice svih ovih promjena koje se dešavaju u društvu savremenom, a koje i tekako se odražavaju i na savremene porodice. Mi imamo situaciju da je u posljednjih nekoliko decenija, znači, situacija takva da su se stvari u porodicama prilično izmenile, da su uglavnom oba roditelja zaposlena i da zbog nekih ekonomskih uslova su prinuđeni da rade na više poslova, tako da smo često u situaciji da deca nekako nemaju onako u punom smislu neku adekvatnu, da kažemo, kvalitetnu roditeljsku brigu, a ako znamo da... I vaspitanje, ja bih... I vaspitanje, naravno, svakako. A ako znamo da se sve te neke navike, kako loše, tako i dobre, stiču u porodici, onda negde pronalazimo da dosta uzroka tih nekih loših vršnjačkih odnosa i nekog nasilja od najranijih godina leži i u toj, da kažem, nekako promeni u samim porodicama i u nekim disfunkcionalnim obrascima koje se sada, koje smo svedoci, možemo ih vidjeti. Da, ali u promeni sistema obrazovanja, ali to je možda neka druga tema da ne načinjemo. Međutim, evo, slušam vas i razmišljam o tome, ne može jedna konferencija da promeni stvari, je li tako? Pa, naravno. Dakle, na svemu ovome treba raditi 365 dana u godini. I toliko puta godina. Da, ovo jeste sada konferencija u Novom Sadu i to je vrlo bitno. Ali na koji način vi vidite da može da se animira šira javnost, da se zainteresuje za ovu temu? Znači, konferencija će biti pa će proći. Šta posle konferencije? Da, pa polazi se od osnovnog principa bezbedne zajednice, a to je od dole prema gore. Bezbedna zajednica se gradi u kući, u porodici, na ulici, u školi, u mesnoj zajednici, na radnom mestu, evo, i u studiju. Da. Na svakom mestu gde ljudi žive moraju da razmišljaju o tome koji su to faktori rizika koji ugrožavaju njihov život,
i da ih smanje na najmanju moguću meru, da ih prepoznaju. Zato je koncept od dole prema gore. Najbolje znamo mi koji se nalazimo u toj ulici, u toj zgradi, u toj mesnoj zajednici, koji su nam problemi i hajde da ih rešamo. Bezbedna zajednica se ne rešava u ministarstvima i na najvišim političkim nivoima. Oni treba da nas podrže, ali rešavamo ih u bazi, u osnovi tamo gde živimo. Osnovne ključne reči bezbedne zajednice su pre svega edukacija. Zato je i moto našeg spota edukuj se, nauči šta je bezbedna zajednica. Znači, edukacija, zatim treninzi, promena, strukturalna promena proizvoda koji nas okružuju. Naprimer, evo, ovaj sto je ovalni sto za razliku od četvrtastog stola sa oštrim ivicama. Dakle, ovaj sto je bezbedni proizvod. Bezbedni, da tako kažemo. Bezbedni, recimo, kao primer, bezbedni proizvodi. Strukturalne promene, promene u prostoru u kojem živimo, razvučene žice, tepisi, arhitektonske barijere na ulici, to treba rešiti, to spada pod deo strukturalne promene i na kraju promena ponašanja. A to je najteži aspekt bezbedne zajednice, rešavanja bezbedne zajednice. Znači, promena ponašanja. Mi treba da usvojimo takve stavove i takvo ponašanje, da razmišljamo šta mene ugrožava u prostoru u kojem živim. Gde mogu da se povredim? Šta ja mogu da uradim za bezbednu zajednicu? Gde počinje bezbedna zajednica? Počinje u prostoru u kojem sam ja i počinje od mene. Od nas samih. Znači, treba da prepoznamo to i da rešimo. Kako kažu, ko se čuva i Boga čuva. Pa naravno tako. Od onih banalnih stvari... Neću da uvredim ateista, ali eto, to je tako neka stara izreka narodna. Jeste. Evo, od najbanalnijih stvari, kad počnem da pričam o bezbednoj zajednici, ja postavim pitanje, kad ulazite u kadu, koju slavinu prvo otvarate, toplu ili hladnu? I da li isključite bojler? I da li isključite bojler, da li isključite grejalicu. Znači, o tome treba razmišljati. Onda, evo, za domaćice, za sve nas koji smo svakodnevno u kuhinji, kad peremo posuđe i escajk, kad se stavi onu posudu sa sušenje, kako okrenete nož? Evo, konkretno, kako okrenete nož? Sa vrhom na gore ili sa vrhom na dole? Da, ne razmišljaš. Ali i to je bezbedna zajednica. Da, ali kažu da su najčešće povrede baš u kući. Povrede u domaćinstvu na takvim mestima. Onda edukacija, krenete sa decom u saobraćaj, prolazi se ulica, pogleda levo, desno, znači od najmanje. A onda nam deca kažu, jao, vidi, ono ga vozi auto i drži mobilni ili nije vezao pojas. Deca su nam u stvari najbolji edukatori. Vršnjačka edukacija, edukacija edukatora, ali ako dete u kolima ne sedi u svom sedištu, a vidi u onom sedištu za kola, vidi drugo dete i pita zašto ja nemam to sedište. Ili ako već sedi u svom sedištu i vidi da mama i tata sede napred, da nisu stavili pojas, onda će da postave pitanje. Ili, tata, zašto telefoniraš dok voziš? To je sve bezbedna zajednica. A na koji način, to može ono što sam i vas pitala, na koji način, evo, vi ste i radili u predškolskoj ustanovi, je li tako, i jeste to neka vrsta vašeg posla, na koji način, koliko se to primenjuje zaista u vrtićima ili u školama, da li se prave flajeri, da li se drže predavanja? Ja postavljam pitanje, mislim da ne, nažalost, je li tako? Pa, evo, ja mogu... Koliko se pažnje zaista posvećuje nečemu što je vrlo važno? Ja mislim da se ne posvećuje dovoljno pažnje, ali negde, ajde da kažem, iz ovog psihološkog ugla, s obzirom da sam psiholog po struci, ono što je dosta važno je znači da mi održavamo dosta često, da kažemo, neke preventivne, odnosno radionice,
za roditelje, gde sa njima razgovaramo, znači o svim tim nekim faktorima rizika, sad da kažem, po pitanju razvoja dece i svih onih što smo rekli, ponašanja koje možda nisu poželjna, koje uključuju neko nasilje i tako dalje, gde pričamo, znači, sa roditeljima šta su to faktori rizika. Svedoci smo i mi, svesni smo da su roditelji dosta opterećeni, ali negde im pomažemo kako da naprave neki balans između tog svog poslovnog života i preopterećenja poslom i čitavom situacijom i onog što je važno za porodicu. Znači, dajemo im neke onako ideje, s jedne strane kako da razmišljaju na neki način šta je ono što je važno pružiti deci u tom nekom odrastanju i vaspitanju, a dajemo im i neke, da kažemo, praktične, konkretne savete kako da organizuju taj svoj porodični život. Isto tako rade se i seminari sa vaspitačima, znači koji se odnose i na te faktore psihološke prevencije. Dakle, pre svega je potrebno edukovati vaspitače i učitelje da bi mogli da prenesu to. Mi kad pričamo o prevenciji, to je pre svega, znači, edukacija. S jedne strane, znači, ta neka primarna prevencija, ali sa druge strane i taj neki savjetodavni rad, savjetodavna podrška. Znači, jel mi imamo i, da kažem, tu taj deo sekundarne prevencije, kada se neki problemi već razviju i mi ih uočimo, ali opet postoji i dalje neka mogućnost da se oni nekako zadrže na tom nivou, znači da ne dođu do neke eskalacije. Tako da ako primijetimo, recimo, da je neko dete već na predškolskom uzrastu pokazuje neka ponašanja koje su možda agresivna, mi možemo da pretpostavimo da ako sa tim detetom niko ne bude radio, da on će, jel, da je verovatno izrasti u nekog ko će praviti probleme. I onda će cijela društvena zajednica imati problema, ne samo grupa u kojoj se to dete nalazi, ako se to ne spreči na vreme. Tako da, u suštini mi puno radimo na tome da sa jedne strane pravimo te preventivne programe edukacije za vaspitače i za roditelje, ali sa druge strane da pružimo i kroz psihološko savjetovanje i tu neku podršku šta kada se problem javi i kako ga najbolje rešiti. Znači, to nam je isto jako važno. Vi ste spomenuli ove vremenske nepogode, u posljednje vreme menja se klima, to ne možemo baš da utičemo na to, je li tako? Terorizam, nešto što je postala svakodnevica, nažalost, to je opet na nekim drugim instancama, je li tako, da rešavaju te probleme, ali da se mi spustimo na ono o čemu ste i vi govorili, šta mi to možemo, je li tako, da uradimo, da se na neki način zaštitimo. Pa ja sam evo sad zapisala, setila sam se i toga, dosta se govori o hrani. Koliko smo mi bezbedni, ne znam da li je to u kontekstu cele ove priče o kojoj govorimo, ali dosta se govori o toj bezbednoj hrani. Da li smo mi svesni šta mi to danas sve konzumiramo? Jedan deo naše konferencije posvećen je bezbednoj hrani i vodi. Da, i vodi, naravno. Naravno, bezbednoj hrani i vodi. To su nove godine u Vojvodini, Banatu. Šta reći o tome? Stručnjaci koji se bave proizvodnjom, kontrolom hrane, prehrambenih proizvoda, mogu mnogo više da kažu o tome. Sa svoje tačke gledešta mogu da kažem da zaista imamo problem sa hranom. Što se tiče... Ne znamo šta jedemo, odakle nam dolazi hrana, je li tako? Deklaracija koja... Da li isteko rok trajanja, nije isteko rok trajanja. Dakle, u jednoj bezbednoj zajednici moramo da razmišljamo o tome. Da. Da vidimo poreklo hrane, puteve kretanja hrane, odnosno prehrambenih proizvoda, deklaracije, način skladištenja, kako bi bila bezbedna za upotrebu i da bismo izbegli i probleme sa samom ishranom, odnosno sa unošenjem raznih zagađivača, raznih emulgatora koji utiču na zdravlje i koji mogu da naprave i dugoročne probleme. Dakle, taj aspekt jeste deo bezbedne zajednice, ali bezbedna zajednica u kontekstu o kojem mi govorimo i kao globalni pokret je u stvari prevencija povreda i nasilja, pre svega. Da, da. Ali evo samo malo da se zadržim, mi novinari volimo da postavimo pitanja nekih još uvek
vole da postavljaju pitanja i kad treba i kad ne treba. Posebno su pijace meni zanimljive. Evo imamo i taj naš najlon koji je ovde u blizini. Tu se prodaje hrana. Ko to zapravo treba? Ja, možda ovo nije neka digresija, ali mislim da jeste zanimljivo da možda postavimo to pitanje. Ko kontroliše kvalitet te hrane koju mi kupujemo? Hajde, možda ne na ovim pijacama koje su u okviru tržnice, ali na najlonu se svašta prodaje. Mada, kažu neke, nikada se nije desilo da se neko otrovao. Bar mi ne znamo, je li tako? Da, pa niste ne išli baš na pravu osobu koja bi mogla da da odgovor na to pitanje. Ja se vrlo često pitam kad vidim da se na ulici prodaju voće, povrće, još neki drugi prehrambeni proizvodi. Zaista mislim da to treba posebno da se kontroliše. To je opet na inspekcije, je li tako, komunalne inspekcije koje bi to trebalo da... Tržišne, komunalne i druge inspekcije. Možda i njima treba malo edukacije, je li tako, u vezi bezbednosti kada je hrana u pitanju. Ali ono sa čime je Novi Sad bio, nažalost, suočen nekoliko puta i to sa tragičnim ishodom jesu požari u Novom Sadu. Koliko treba i o tome voditi računa i edukovati se? Naravno. Radi se i o tom u bezbednoj zajednici, u okviru programa bezbedne zajednice, znači edukacija, gde sve može da se desi, da recimo ovde imamo puno žica, sijalice i tako, kratki spoj koji može da izazove požar, kako se ponašati u takvim situacijama, to je isto deo bezbedne zajednice. Nažalost, puno toga se dešava u našem okruženju, i uvek naši saradnici, vatrogasci govore da pored tehničke ispravnosti, odnosno neispravnosti instalacija, postoje značajan i ljudski faktor. Tako da, ljudski faktor, da li samih korisnika tih aparata, prostora u kojem se nalaze, ili ljudski faktor u smislu kontrole, ovo što ste spomenuli sada, i u vezi prehrambenih proizvoda, dakle, kontrola prostora, način na koji se izdaju dozvole za upotrebu i sve ostalo. Znači, taj deo mora biti strogo kontrolisan da bismo sprečili posledice koje su tragične i bili smo svedoci takvih događaja gde smo izgubili mnogo mladih ljudi. Da, sada vam dolaze gosti, rekli ste na samom početku, iz kojih sve država sveta, kako ćemo ih dočekati u Novom Sadu, gradu koji će uskoro, već je dobio, je li tako, taj epitet Evropski grad kulture, ali na šta vodi moje pitanje, na ekologiju. Dakle, moramo da priznamo da nam grad u posljednje vrijeme baš ne izgleda najbolje u ekološkom smislu, posebno kada je reč o kontejnerima i đubretu oko kontejnera. Koliko je to o tome? Ja znam da je bilo nekada, koliko se ja sećam na predškolskom uzrastu u predškolskim ustanovama, da je bilo edukacije na tu temu, i o separaciji otpadaka. Koliko i o tome mi vodimo ili ne vodimo računa ovde kod nas? Konkretno o Novom Sadu govorimo. Jeste utisak da je grad u posljednje vreme sve nekako prljaviji i da se vrlo malo vodi računa o svemu tome, znači kako odlaganje otpada, a tek onda je neki viši nivo ta separacija otpada. Mi smo u okviru naših aktivnosti pre nekoliko godina imali jedan projekat sa vrtićima, odnosno sa decom iz vrtića Radosnog detinjstva, gde smo edukovali decu, znači o zaštiti životne sredine, o tome kako otpad može da se sortira, kako može da se reciklira, što je još važnije, znači da se koriste neke sirovine, jel da ponovo, tako da imali smo i taj segment svakako zastupljen u ovoj priči. A sad kad smo već spomenuli decu i htjela bi da se nadovežem i na ovu prethodnu temu zaštite od požara,
Ono što je i dosta veliki možda nedostatak, što mi nemamo neku praktičnu obuku već na tim nekim ranim nivoima, znači recimo osnovnoškolskim, o zaštiti od požara. I to će biti između ostalog i jedna od tema naše konferencije, s obzirom da nam dolaze inženjeri zaštite od požara, gde će držati jednu vrlo praktičnu i vrlo interesantnu radionicu, baš namenjeno deci mlađih školskih uzrasta, da će učiti decu kako da se zaštite u situaciji ako izbije požar, znači šta treba da rade i na koji način treba da reaguju, kako da se sklone, kome treba da jave i tako dalje. Tako da to je isto jedan segment koji ćemo imati u okviru ove konferencije, znači i te praktične radionice, znači neće biti samo predavanja, nego i ovaj primeri praktični. Pretpostavljam da je gledaocima zanimljiva ova tema. Znam da nekad više vole kada govorimo o politici, ali ovo je život, ovo se tiče svih nas i evo imate priliku da se uključite i da moje gošće pitate nešto. Dakle, broj telefona je 021-522-733, to već znate, ja vas samo molim da pitanje budu u vezi sa temom i da budu kratka. Ali nekako, to sam negde i na samom početku čini mi se rekla, kada se kaže bezbednost, da je ta prva asocijacija nasilje. Kakva su iskustva sa drugim državama? Koliko se u drugim državama suočavaju sa tim nasiljem koje je zaista postalo nešto? Znate, mi malo stariji pamtimo da u Novom Sadu nije bilo nasilja, ali ako imamo nekog na telefonu, onda ćemo dati prednost gledalcu, pa ćemo se vratiti na ovo. Jer čini mi se da su, kada su i čuli za ovu konferenciju, nekako vezuju samo za direktno neko nasilje, ubistva, tuče, nasilje u porodici, a ne shvataju da je bezbednost za ovo o čemu mi već ovde 50 minuta govorimo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Pa ja bi ovo posljednje što je rekla gošća, zaštita od tih nesreća, od požara. Dobro. Konkretno. Edukovati ljude, to je za ovo novije vreme, imamo nebodere, imamo od 5 spratova 6, imali protipožarno vozilo prilaz, dakle kućni saveti, da li ima prilaz vozilima koja gase, a da li ima i protipožarni izlaz. To bi neimari koji grade trebali da vode računa. Ja sam video nešto na nekoliko mesta što je strašno. Da neko ko je otkupio stan u potkrovlju, pretvorio od potkrovlja stan, ali je zatvorio desno hodnik koji ima prozor da može čovjek da prođe, da pobegne. Na krov pa na prvi ulaz, recimo. Kad beđiš od vatre, kad si presečen, ti ćeš da pobegneš na krov pa ćeš otići na drugi ulaz. Da ima isti takav otvor. Dobro. Ali to su ljudi zatvorili i zazidali. Imali tu inspekcije da kaže ti si kupio stan. Tu sam htjela da vas prekinem. Ti si kupio ceo hodnik. Tu sam htjela da vas prekinem. Izvinite, tu ću vas i prekinuti. Tu sam htjela da vas prekinem. To jesu sva pitanja koje ste postavili, jesu pitanja za inspekcije gradske. I mislim da mi smo se bavili tim temama i dosta smo govorili o tome. Mislim evo da ćemo uskoro verovatno, ako dobijemo odgovarajućeg sagovornika, o tome i govoriti. To jesu problemi, ali ne možete vi rešiti te. Vi možete ukazati, vi možete raditi na edukaciji, ali tako, ali ne možete rešiti konkretno ove probleme o kojem govori ovaj gospodin. Može se sugerisati da li je to potencijalni rizik, znači arhitektonska rešenja, kad konkretno govorimo o požaru, a isto tako možemo prepoznati i potencijalni rizik u arhitektonskim rešenjima. Pogledajte terase, ograde na terasama, gde su prečke na terasama horizontalne i deca, to je katapult za dete, se penje i može da se prebaci. Znači, ograda na terasi mora biti sa vertikalnim onima šipkama i da razmak između dve ne sme biti veći od 12 cm, da dete ne može da prođe. Znači, to su arhitektonske stvari i postoje standardi koje moraju. Da, koliko se konsultuju kada zidaju te zgrade u vezi sa tim, da li uopšte razmišljaju o tim potencijalnim
Pa ja mislim da se slabo razmišlja o tome, da se razmišlja o možda nekim komercijalnim stvarima, o nekom estetskom izgledu i tako, ali se slabo razmišlja o bezbednosti. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, izvolite. Pozdravim vas i goste. Potpuno se slažem da ću tu izjavom. Jeste da imamo mi našto što da smo i mi krivi za bezbednost građani, ali ja smatram da je dosta kriv režim. Sećate se ono što je... Nećemo politiku, nećemo večeras politiku. Mislim, ono je bilo strašno da on priča oca onog, od one čerke. Da, da. A da govorite o najlon pijaci, a ovde postoji još gore, ja sam na satelitu. Ljudi jedu iz kantama. Znači da je režim najveće osiromaštvo nam se navelo na to da... To je sada neka druga tema, njom ćemo se baviti kada budemo imali političare. Znači ovo osiromaštvo je dovelo jako... Jeste, upravo ste. Ovo je dobro što ste rekli i hvala vam što ste rekli da osiromaštvo jeste uzrok i mislim da u osiromašnijim državama je bezbednost na manjem nivou, da su građani ugroženiji. Mislim, to je... Ne, nije tačno. Nije tačno. Apsolutno nije tačno. Dobro, onda evo saznaćemo nešto novo. Imamo i siromašnije azijske zemlje, da kažem Tajland, Tajvan, koje fantastično rade bezbedne zajednice i recimo Kina, u manjim mestima u Kini. Znate šta se radi za prevenciju preloma kuka, butne kosti i kuka? U zimskom periodu kad je led i sneg, stavljaju jastuke na kukove, vežu i ako padnu da ublaže pad, da spreče prelom. Ne treba neka velika filozofija. Dakle, i to nije vezano za bogatstvo. A ja mislim da kad govorimo o bezbednoj zajednici, nažalost, često postoje siromaštvo duha i kulture. A nedostatak opšte kulture, nedostatak zdravstvene kulture i bezbednostne kulture. Ova država je bila negde posle Drugog svetskog rata zaista i siromašna i u razvoju, pa mislim da smo bili bezbedniji, bar ja. I nije bilo toliko i nasilja. I nije bilo nasilja i bilo je sve drugačije, tako da to ne mora, kao što ste vi rekli, da znači. Hajde da vidimo da li imamo ponovo nekoga na vezi. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, Mirjana, ja ovdje iz Novog Sada. Dobroveče, Mirjana. Pozdravljam vas i mislim da bi ovako jedna emisija trebala da bude nekoliko večeri zaredom, da se ljudi probude. Jer postali smo zamočići, svašta i svako dobije neke sugestije, svako se sa svačim bavi bez provjerenog. Ne znaju ni da li treba neka dezinfekcija, mi kupujemo meso, jaje, da li je to provereno, oni ne znaju šta je dezinfekcija, šta je acet, sol. Onda, kad pogledate te restorane, svima bitna lokacija, da uzmem pare, idem dalje. Znači, kod nas se svako sa svačim bavi, nažalost. Da, hvala vam, hvala što ste se uključili. Evo, malo smo probudili, nadam se da i više ljudi gleda, ali neće da se, jel tako, možda uključe ili nemaju šta da pitaju. I ovo jeste dobra sugestija ove naše gledateljke, da bi trebalo češće o vama govoriti, evo možda kritika i na moj račun, da sam se setila da vas pozovem. Kao što sam malo pre rekla, da li se o tome govori o bezbednosti samo kad je konferencija ili treba, možda ne svakoga dana u medijima, ali češće, jer očigledno da mediji imaju veliki uticaj. Mediji imaju jako veliki uticaj na izgradnju bezbednih zajednica. Naravno, o tome treba govoriti svaki dan, ne mora biti u medijima, ali iz minute u minutu o tome treba razmišljati. U kući, u školi, u vrtiću, u medijima. Dakle, svi treba da se uključimo. Ja sam htela samo da naglasim i to da bezbedna zajednica ne poznaje državne granice, ne poznaje političku pripadnost, ne poznaje religioznu pripadnost, razliku u boji kože, u polu, u uzrastu. Bezbedna zajednica je za sve ljude. Da. Ovo što sam, polako ćemo već privoditi,
emisiju u kraju i rekla, dakle, koliko će možda na konferenciji ovoj koja će biti održana od 10. do 12. biti reči i o tom nasilju u porodičnom vršnjačkom kriminalu, da li će biti reči i o tome? Svakako da će biti, znači to su teme koje su za nas izuzetno važne. Mi imamo čitave segmente, znači posvećene porodici, školama i vrtićima. Kao što smo spomenuli na početku, imamo jedan čitav dan seminar koji se bavi bezbednosti u školi i prevenciji vršnjačkog nasilja, tako da ćemo o tom mnogo pričati i sa aspekta porodice i sa aspekta znači, drugih obrazovnih i zdravstvenih institucija, a i svakodnevno, naravno, i nakon konferencije znači, ćemo održavati preventivne radionice koje sam spominjala za roditelje, čak šta više za trudnice, znači to je neko vreme kad se pripremamo za roditeljstvo, pa je možda nekako najbolje i tada početi, tako da gledalci koji budu zainteresovani znači, za takve neke aktivnosti mogu da prate naš rad i da se prijavljaju i kao učesnici i za takve stvari. Da, u jednom momentu smo govorili o tim najugroženijim grupama, je li tako, pa smo spomenuli i invalide, to sam isto zapisala da ne zaboravim, jer je mnogo tema o kojima bi mogli ovaj večeras još da govorimo, ali ćemo morati polako da privodimo kraju emisiju. Da li je Novi Sad grad sa barijerama? Ja se uvek pitam, jer to sam možda jednom rekla, ali ću ponoviti, nije zgoreg da se to ponovi. Da sam u nekoliko slučajeva imala priliku da čujem od ljudi koji dođu iz inostranstva i kažu ja koliko, na primjer, u Beču ima mnogo invalida ili koliko ima u Parizu mnogo invalida. Onda sam ja objasnila da ih ima i da ih vidiš zato što je to grad bez barijera. Oni mogu da izađu na ulice, jel tako, jer nisu ograničeni. Koliko je naš grad izašao u susret svima onima kojima je zaista potrebno da se posveti posebna pažnja? Ja mislim da se grad trudi da obezbedi jednaka prava i uslove svim ljudima, svim sugrađanima. Osobe sa invaliditetom zaista imaju problem arhitektonske barijere. Da. Evo konkretno, mi za svečano otvaranje konferencije planiramo da zastavu bezbedne zajednice simbolično podignu dve osobe sa invaliditetom, to su naši zlatni paraolimpijci, gospođa Ranković i gospodin Kolesar, koji se trenutno nalaze u Sloveniji na takmičenju, na evropskom takmičenju u stonom tenisu. I verujte nam da mi sad imamo problem strme ravni da organizujemo kako će oni da priđu bini. Dakle, i ćete uspeti da rešite problem. Svakako, pa mi to moramo da rešimo i svakako da ćemo rešiti. Ali vidite koje su to sitnice. U odnosu, ovde je problem 30 cm razlika u nivou bine i poda. A zamislite šta je u gradu, na našim ulicama, u ustanovama koje bi trebalo da se omogući jednaki pristup svima nama. Uglavnom jeste rešeno, ali nije, na primjer, nemamo autobuse, kao što je to, na primjer, u tim gradovima koje neki spomenju. Da li imamo nekoga na vezi još? Halo, dobroveče, s vama ćemo završiti. Halo, dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Dobroveče, gospodine, izvolite. Pozdrav za najveću voditeljku. E, dobro, hvala. Pozdrav za najbolju voditeljku kanala 9. Dobro. Ilija Vukoć iz Siriga te pozdravlja. E, dobro, Ilija, dobroveče. Jer imate, Ilija, pitanje? I mogu da postavim pitanje za te barijere što je ove kako su... Dobro. Pa imam jedno pitanje da postavim. Hajte, molim vas, samo što pre. Pa ima u Jevrejskoj tamo, kako se kod turističke organizacije. Vidite, kod turističke organizacije ima ženska jedna koje idu baš samo, ima u Jevrejskoj to neko udruženje, baš kako se, i ja kažem otvoreno, tamo kod turističke organizacije treba da se izbije onaj kako se jedan deo da bi se mogu tamo napraviti barijera, jer ljudi idu, devojke idu putem da bi došli do prve barijere, da bi prošli gore na Jevrejsku. U pravu ste, hvala vam, prekinut ću vas jer smo na samom kraju. Jeste Jevrejska problem, jako je uzak trotoar, ne znam da li ste i vi to primetili, onda nekada kada se mimoilazite, a još ako vozite bicikl, zaista je opasno.
Evo, ako želite možda da odgovorite, ali opet to nije na vama. To nije u našem domenu, a nažalost ima puno barijera u gradu koje treba rešiti. Došli smo do samog kraja, samo na kraju da ponovimo, mada smo nekoliko puta večeras, ali neki se kasnije uključe, od 10. do 12. u Novom Sadu, u Hotelu Park, je li tako? Tako je. Znači, 23. Međunarodna konferencija bezbednih zajednica u Hotelu Park. Mi imamo i sajt konferencije scnovisad2017.com, tako da gledaoci koji su možda se zainteresovali ovo našom pričom mogu i da pogledaju sajt, detaljnije da se upute. Da li možemo da dođemo? Da, svakako. Da. Svakako možete da dođete, da učestvujete na našoj konferenciji, da pratite izlaganje na našoj konferenciji, a kao mogućnost za zdravstvene radnike, mi smo ovu konferenciju akreditovali u Ministarstvu zdravlja, tako da će zdravstveni radnici koji budu aktivno i pasivno učestvovati dobijati 15 i 10 bodova kojim je potrebno za dobijanje licence, one bodove koje moraju da skupe tokom godine. Svi su dobrodošli. Bezbedna zajednica je multidisciplinarna, intersektoralna i teži unapređenju kvaliteta života. Hvala vam što ste se odazvale mom pozivu. Nadam se da ovo neće biti prvo i poslednje druženje. Možda ćemo imati priliku da sa vama razgovaramo ili sa nekim drugim o tome kako je prošla konferencija. Hvala vama. Hvala. Poštovani gledalci, hvala vam što ste gledali večeras ovu emisiju. Sutra je repriza u 20 sati. Mi ćemo se videti sledećeg petka sa nekom drugom temom. Ja mogu samo da vam poželim da uživate u vikendu. Laku noć.